Kilogram mesa od plećke i seći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i sada ću iseckati 2 crvena luka. Iseckala sam luk i iseckat ću 2 šargarepe. Iseckala sam šargarepu i iseckat ću 3 krompira. Pripremila sam ovde sve namirnice, imam čiste i oprane tegle i napravit ću 3 različita jela od jedna. Sva 3 obroka pravim s mesom i tako da u tegle prvo ređam meso. Prvi obrok je krompir paprikaš. U teglu sipam i krompir. Stavit ću malo šargarepe. Dodat ću seckani luk. I dodat ću češanj belog luka. Drugi obrok biće grašak. Dodat ću luka. Dodat ću i seckanu šargarepu. I dodajem češanj belog luka. Treći obrok biće boranija. Stavit ću i žutu i zelenu boraniju. Dodajem seckani luk. Zatim šargarepu i češanj belog luka. U svaku teglu dodajem kašičicu soli. Biber po ukusu. Pola kašičice suvog organskog začina. I kašičicu crvene slatke mlevene paprike. S obzirom da ću hranu konzervirati metodom vodena kupka, u svaku teglu dodajem po kašiku sirćeta 9%, njega ne smete izostaviti. Sirće dodajemo jer se botulizam ne razvija u kiseloj sredini. Kiselost u teglama mora biti 5 pH i niža. Ako nemate 9% sirće, stavite 2 kašike sirćeta od 5%. I u svaku teglu sipat ću hladnu vodu. I svaki vrh tegle obrišite sa sirćetom. I tegle zatvaramo čistim i novim poklopcima. Zatim će mi trebati šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. I sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Poklopit ću šerpu i stavljam na šporet. Uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle čuvate na tamnom i hladnom mestu i ovako pripremljene može vam trajati godinu dana i duže. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti, samo tada je procedura uspela.
Svu konzerviranu hranu pre jela zagrite 10 minuta na 80 stepeni. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!